Ajde mi će obe sada taj auto i doću po mene da ne trčim. Hajmo deđu. Potrpajte moj loot u auto i... Tony, nisi da... Ovo moraš u zasebno svakog prozvat, isto u ovce u Tora. Jedno dobio si... Koliko si fejmova dobio za mene? 45, hvala ti. Yes. Šuti za ovaj odmah, ovaj veliki, u B3, desno od vas, veliki onaj za ovaj. Da, veliki ovaj, desno. Op, op, auto, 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 auto. Pun ih je auto. Evo. Ne, po meni. Jeste li? Bravo, eksplodiralo auto. Bravo, Raja. Koji pokolj, bratika. Aj, koji pokolj. Idemo ih izbrojati, da imamo popet. Mete, mi smo broji.